Tebe, on je popio gorivo, ono, šta je ono bilo? On stvarno popio benzin. Čekaj, to za spot, to mi je pričao neko vas. Mi znam Njončak pričao i rekao mi je, brati, teli smo da bude kao gas ovo ono, i te valjda samo se kao šato da popije, se polije. Ne, šta je trebalo? Da ubacimo usta i kao, znaš, uzmemo, ubacimo usta i prođe kadar i mi to pljunemo. A on ga je ovako, buraz u nos. A to je iz 3. 4. puta, brate. Mi prvi put se kucnuli, pa on ubaci usta, pljune i ja ono, crknem od smeha, ne mogu, glupo mi, mislim, nije glupo, čudno mi pijem benzin. Šta nije glupo, druže? Šta piješ benzin, brate? Pa nije to mleko, ljubite, brate, to je benzin. Znaš šta ti je to? To ne služi za to, to ide u auto, razumiješ? Dok ja ne uđem u taj neki, mora 3-4 puta se uradi dok ja ne skupim ude i dok me ne pukne adrenalin. Prvi put on uzima ovako, sipa ono, malo stisno jače, ono rasprsto sve na moju jaknu. Ja neku na papiri jaknu novu uzeo, to skoro... Benzin, ono, jede jaknu. Dan danas, brate, mi smrdi ta jakna na benzin, znaš ti na šta liče, ne mogu da je nosim. Pritom na desni rukav, samo desni rukav mi je ovolicki, ovo mi je ovolici, znaš, ono, osjeti se razlika. I brate, i kao prvi put, ajde, drugi put, ajde, fazno iz 3. puta, ne znam s kog je bilo. I jebaću ga usta, brate. Ljubav, tatina, vidi ti njega. Znači... Ispoštava. Barem na tepih, ajde. Daj neku pa ne može operamo iz tepiha. Buraz, ja volim Kerov, ja sam, brate, pet friendly, ali Kerov je više u studiju, Buraz, ni moj Ker ne može. Šta sam teo kažem, jebote, koji je artist popio benzin na ovom svetu za jebeni spot? Ko je to uradio? Popio Kreć, brate. Kreć? Pa u novom spotu je jeo one farbe. Kobre. Kreć. Šta je ono? Moler? Čemu harakiri? Nije valjda jeo razređivač, Buraz. Pa ima, bre, vidi se na snimku. Šta je jeo? Osnovnu farbu jeo. Ne znam, znaš onu sivu, osnovnu, brate, za konstrukciju. Brat Moler posto jede benzin, jede osnovnu farbu, jede razređivač, brate. Zamisli njegov imunitet, brate. A si smeo, koliko dugo nisi smeo da pušiš pljuge, brate, posle... Znaš ti koji to meni stres bio, brate? Posle benzina? Posle benzina. Ja u kolima vozim ovako, hoću da pušim i ovako pušim, držim napolju s leve strane i ovako. Znam da neće, mislim ono... Šta neće, bre, zamisli Explode, Buraz. Pa neće Explode, bro. Zamisli Explode, Vule Pljugica eksplodirao nakon toga što je popio, brate, ali ja nisam 10 popio, ml ja nisam ni usta benzina. stavio, ja sam samo isprskao, ceo sam bio od benzina. Ne, lagano. On je uzimao trpao, on je ovako nago u oči, u nos, uši. Nije te vajda isprskao. On je tip lika koji bi umro za spot.